sećam se kada je stigao scenario i kada sam dobio, nisam spavao dva dana uopšte. Vrlo malo sam spavao, čitao sam sve vreme, jer sam morao da vidim kako će cela ta priča da u kom smeru da ide i kako je Skerla to zamislio i napisao. Zatičemo neku upgrade-ovanu verziju cele te priče. Mnogo, uslovno rečeno, jače ljude, a u suštini znatno moralno i u svakom drugom smislu i pogledu slabije nego što su bili u prvoj sezoni. Što ta moć, pod navodnim znacima moć, raste, tako njihovi apetiti rastu i povećavaju se, ali ta moralna neka, moralni kodeks i načela padaju i smanjuju se. Mislim da publika negde može da pretpostavi u kom će smeru ići cela ova priča. Ali ono što je drugačije od te zamisli svakog čoveka koji je gledao prvu sezonu jeste ta dinamika priče u drugoj sezoni i način pripovedanja priče. Neke ljude nisam video neko vreme od snimanja, tako da sam onako... Pa baš nam je lepo. Samo što tad kad smo snimali, kad smo svi bili baš na ovom mestu, nisu bili lepi povodi, nismo baš lepe scene snimali, ali je to iščilelo i sad je samo lepa energija tu. I nekako koliko god je vremena prošlo od snimanja prve sezone do početka snimanja nastavka, sam bio sve vreme u toj energiji dalje, energiji tog lika koji sam igrao. I to je normalno, mislim, to je tako... Ono odakle smo počeli, odakle su ti likovi koje smo igrali. Ova kaldrma simbol toga odakle su Šok i Paša krenuli u toj prvoj sezoni, prvoj epizodi. Pa eto, vidjet ćemo u nastavku dokle će stići.